Sad ćemo još jednom snimat, ali možeš dok ona dođe. Zakaj? Malo su ti kratke. Pa evo produžim ti sad. Ljutite ova tu, jel da, kad počne davati list? Ful sam muža, ful. Baš ono, ništa. Da, dobro došla u svijet mojih kontora. Mislim, da više on cipelama, ono, možda imam takav feeling toga, ono. Opet sam nježna. Možda bi njega trebalo bos jahati. Ma da ne bi. Radimo na tome. Već je puno bolje. Barem hoće ići.